Dobar dan svima koji pratite ovaj kratki pedagoški film. Ovdje ćemo se danas baviti problematikom nastavnog predmeta vokalni kontrapunkt koji se izučava u trećem razredu srednje muzičke škole. Nastavna tema koju obrađujemo kroz ovaj zadatak jeste dvoglasni kontrapunkt i kao što vidite samog naslova, zadatak će biti sa primjenom imitacije na dominanti i tonalnim odgovorom. Naravno, upotreba teksta je prisutna, kao što vidite, zadatak je u transponovanom jonskom modusu, što možemo vidjeti iz analize same teme. Tekst je prisutan, tema je u gornjem glasu, znači morat ćemo da je prenesemo, pošto je imitacija na dominanti, na visinu dominante u donji glas, zapravo za kvartu niže. Šta je poenta tonalnog odgovora? Svi tonovi teme prenose se na visinu dominante, u ovom slučaju za kvartu niže, samo se na ton dominante ne odgovara na identičan način, nego se odgovara tonom tonike. Vidjet ćete već nastaće jedna malena intervalska mutacija, ali da odmah krenemo sa pripisivanjem pro poste zapravo u donji glas u vidu ris poste. Dakle, odmah ćemo na početku odgovoriti za kvartu niže i sada na ton tonike odgovaramo na ton dominante, pardon, oprostite, odgovaramo tonom tonike, će biti ton F. Intervalska mutacija o kojoj sam malo čas pričao očigledna je u ovom prvom taktu ris poste, dakle prvi skok kvinte mutirao je, to jest pretvorio se u skok kvarte, u pokret kvarte, a sljedeći interval terce zapravo pretvorio se u pokret sekunde. Idemo dalje, znači prepisujemo dalje temu. Naravno, odmah ćemo u ovom slučaju potpisati i tekst, jer je pravilo da onako kako je potpisan tekst ispod prvo poste, tako bude potpisan i ispod ris poste. I odmah pišemo, dakle, crew, pardon, si. Sad imamo jedan mali melizam. Pošto je ista reč, tek će na sljedećoj noti biti slog fi. I posljednji slog ksus ostaće za neki sljedeći melizam koji tek treba da usledi. Kao što vidite, tema je, prilikom analize teme možemo primetiti još i da sama tema, sama prvo posta ima već jednu zadužicu u drugom taktu. I još jednu predloženu zadržicu na kraju samog drugog takta. Dakle, to su, onako da kažem, zadaci koji bi trebalo da budu ispunjeni. Odmah ćemo ovdje odgovoriti zadržicom, dakle, razrešavamo polovinu f kao 4 u 3. I sada možemo dalje da pravimo neki melodijski kontrapunkt, zapravo da gledamo da na jakim delovima takta budu konsonantni intervali. Ovdje se lepo uklapa, dakle, malo ukrštanje glasova, terca, pa ćemo opet izaći iz tog ukrštanja, opet u tercu. I na sljedeći takt ris poste odgovaramo također tercom, da bismo pripremili sada zadužicu u donjem glasu. To jedino može da bude 2 u 3 ili 9 u 10. Najbolje da ako ćemo 2 u 3 krenemo melodijski naniže, a ako ćemo 9 u 10 krenemo melodijski naviše. Ja bih ovdje skočio recimo u oktavu
I iz oktave najlakše je zapravo da date 9 na zadržani ton re. Dakle, dolazi do zadržice i razrešenja u 10. I ovde smo sada, ovo što sam malo čas zaboravio, to je na izlazu iz posljednjeg tona risposte, dakle dajemo isto predlog zadržice. To bi takođe trebalo da bude neka varijanta 9 u 10, znači možemo da ulančamo dve zadržice 9 u 10 u donjem glasu. Kako da dođemo do... Ovde praktično treba da damo još jedan ton do i da se razrešimo u si. Ovde nam zapravo treba polovina re da bi to bila zaista zadržica 9 u 10, a najbolje da ovde prođemo sada preko dve osmine kao skretnice i da se vratimo suprotnim pokretom u 9. Sada možemo upotrebiti pravilo da glas koji igra ulogu cantus firmusa ne mora da bude na celoj noti, ne mora da čeka razrešenje 9 u 10, nego se u trenutku razrešenja zadržice u drugom glasu može pokrenuti u neku nesavršenu konsonancu. Dakle, ovde slobodno možemo da skočimo za kvintu niže i da odemo, i da odemo u ton G. Dakle, skočili smo u sekstu. I sada odavde možemo, naravno, malo paralelni pokret u sekstama. Ovde dole se pokrenemo u C, a ovde krenemo sa četvrtinama naviše. I možemo iz početnog intervala sekste zapravo ovde formirati jedan melodijski pattern koji se zove napuštena skretnica po udžbeniku po kome mi radimo u trećoj godini za predmet vokalni kontrapunkt u srednjim muzičkim školama Vlastimira Peričića. Napuštena skretnica je figura koja se javlja najčešće u kadenciji, ali ja je dozvoljavam i tokom zadatka, tako da ovde možemo slobodno da krenemo sa sekstom. Sekstom CA, odemo u 7, pa onda iskočimo iz tog tona, vratimo se nazad u konsonantni G i napravili smo napuštenu skretnicu. Naravno, bitna je ova druga četvrtina, ona mora biti disonantna, kao što ovde vidite, to je 8 u 7. Ovo već ne mora biti 6, znači ne mora ova nota biti cela, ne mora ležati sve vreme i pratiti figuru cambiato, nego se ovde možemo čak i malo pokrenuti. Možemo nastaviti ovaj pokret u sekstama, znači nakon C i ovog pokreta 6-7 možemo da odemo u četvrtine si do i malo ćemo koristiti paralelni pokret u četvrtinama. Naravno, nije dobro da se stalno glasovi kreću paralelno. Ovde na ovom mestu dobro je da iskoristimo ovaj zalet, već smo izašli iz proposti ili iz posti izlaganja teme i odgovora i možemo lagano već da počnemo da razmišljamo i o vrhunskom tonu, koji je jedna od obaveznih, da kažem, disciplina svakog ovakvog dvoglasnog zadatka. Znači, ovde možemo sada, recimo, ovako, na si, pa malo naviše do, re, mi, recimo, i ovde ćemo iskoristiti ovo mesto da dođemo do vrhunskog tona, ali ja obično volim da, kao kod palestrine, vrhunski ton potvrdim jednim prividno dominantnim skokom. I naravno da celu tu priču završim zadržicom. Sada da vidimo kako ćemo kontrapunktom donjeg glasa rešiti ovo mesto. Dakle, krećemo se u sekstama. Možemo ovde da malo stanemo.
Tako da ćemo dobiti 6, 7, 8, skok u 5 i sada idemo u pripremu zadužice koja u gornjem glasu najbolje da bude 7 u 6. Najbolje da se prikrademo toj 7 u 6 koja će doći na sledeće jako vreme intervalom sekste. Dakle, odavde bih ja otišao u pripremu za zadužicu sekstu i nakon toga zapravo zadržavam ton fa. Mada to može da bude i naknadno razrešenje, dakle ova prva nota F može biti četvrtina. Pre nego što dođemo do razrešavajućeg tona, možemo skočiti kao kod zadržice 7 u 6 u 5, znači možemo skočiti u re i tek onda naknadno dati razrešenje u ton E. Dakle, ovde sada u donjem glasu treba dati 7, polovina sol i dobili smo zadužicu. Naravno, opet neka bude malo duža nota, neka bude polovina sa tačkom. Razrešenje će dok traje polovina sa tačkom G biti posle naknadnog pokreta u 5, vraćamo se u 6, a ovde možemo malu skretnicu, malom skretnicom kroz četvrtinu F, ponovo da se vratimo u ton sol. Recimo ovde sada možemo iz kvinte u koju ulazimo u suprotnom pravcu, možemo isplanirati jednu, recimo, melodijsku figuru koja se zove nota cambiata. I evo, otprilike ona izgleda ovako. Znači, krećemo iz 5, pravimo disonancu 4 i onda iz te disonance skačemo naniže, preskačemo očekivani ton i vraćamo se u... Sad, kako rešiti kontrapunktski ovaj problem, naravno tako što ćemo na očekivano mesto gde treba da dođe konsonanca staviti ton, recimo C, stavit ćemo sekstu, i dalje sada možemo da recimo napravimo jednu konsonantnu zadržicu gde će početni segment biti četvrtina do. Ovde sad isto možemo napraviti napuštenu skretnicu, ali u donjem glasu, iz 8 u 7, pa se vratimo u B. Pa možda sada još malo pokreta u četvrtinama. Možemo i ovde planirati neku zadržicu. A da vidimo kako ćemo kontrapunktski rešiti ovo mesto ovde. Znači, potrebno je da u pravcu kretanja poslednja dva tona note cambiate dođemo do 8. Zatim možemo u 10. I onda u suprotnom pokretu malo pokrenuti gornji glas u četvrtine. I završiti ovaj niz. Pošto smo već predvideli ovaj ton F kao zadržicu, isto to može biti neka varijanta zadržice sa naknadnim razrešenjem. Razrešavajući ton će biti mi, a nama gore u gornjem glasu treba sekunda. Znači, treba potrebna nam je sekunda sol, da bi ovo bila zadržica 2 u 3, ali preko
5, sa naknadnim razrešenjem u 5. Opet koristimo pravilo da glas koji igra ulogu kantus firmusa ne mora na celoj noti ležati i čekati razrešenje u očekivanu tercu, već se možemo pokrenuti u sekstu. I nakon toga, od tona mi ovde recimo opet možemo da napravimo, to je osnovni princip, zadajte sebi jednu figuru u jednom glasu pa je kontrapunkski rešite drugim glasom. Znači ovde možemo sada od tona mi da krenemo u četvrtinama i napraviti recimo jednu kambijatu. Kako ćemo je rešiti kontrapunktom gornjeg glasa? Naravno krenut ćemo iz 8. Pa će kambijata biti 9. Spuštamo se kroz 10. I malo se paralelno suprotno krećemo iz 10 u 8, što je jedno, isto jedno od pravila kontrapunkta. Završavamo sa 6. Hajde sad jedan mali melodijski pokret da dođemo do nekog tona do. Dolećemo, kao što smo malo čas rekli, u suprotnom pravcu. Znači, imali smo sekstu predviđeno, tako? Pa ćemo onda se malo priključiti pokretu četvrtina preko re u sekstama. Pa ćemo doći do polovine mi, što je opet seksta. I sada ovde treba početi planiranje kadence. Prva zadužica u tom pravcu će biti 2 u 3 sa primjenom portamenta, sa sol, fa, fa. Primjena osmina. Na kraju ide polovina i naravno cela nota, moramo sada to na ovaj način, cela nota, brevis nota fa, izvinjam se. Ovde sada treba samo da kontrapunktski rešimo ovo mesto, dakle priprema za zadržicu će 2 u 3 najbolje da bude terca. Prema tome priprema će biti terca, iz koje se spuštamo u sekundu. Kad se razrešimo preko portamenta u 3, onda dajemo 2 osmine, opet pripremamo zadržicu 2 u 3, razrešenje, i dolazimo isto do konačnog tona. Dakle, sada bismo mogli da se malo pozabavimo tekstom, ali da evo prvo čujemo prethodno šta smo uradili. Da, celo zadatka. Četiri, izvinjam se. 9 u 10, pa još jednom 9 u 10. Malo napuštena skretnica, vrhunski ton. Cijelom u 6 sa napunim razrešenjem, kambijato. Napuštena skretnica. Kadenca sa 2, zadržica 2 u 3, primarna osmina i razrešenje u fa. Sada ostaje da se pozabavimo tekstom. Ovde smo imali kruci fi, onda možemo na tonu, prvom tonu
koji je razrešenje zadužnice dati slog crucifixus i završiti završiti prvu reč. I sada dalje možemo do sljedećeg takta pustiti mali melizam. Ovdje možemo sada krenuti sa etiam pro nobis. Recimo, preskočit ćemo da bismo malo uštedili na tekstu. Daćemo ti tek ovdje. Pa ćemo pustiti jedan malo duži melizam. A i nemamo mnogo prostora, svuda su četvrtine. I tek nam se osmehuje polovina sa tačkom re za am, etiam. Nova reč. Možemo je staviti ovdje na C, ali može da dođe i ovdje na D. Pro, opet melizam. E, neka bude recimo ovdje na kraju no. I posljednja reč će biti bis sa tačkom. Vraćamo se na drugi glas. Crucifi. Dakle, to će biti mali melizam koji ćemo završiti isto na izlazu iz zadržice 9 u 10 u ksus. Možemo odmah da stavimo prvi slog sljedeće reči e, pa ćemo pustiti malo melizam. Možemo ovdje ti, pa recimo odmah na sljedećoj am, s obzirom da ovaj glas počinje kasnije, treba malo zgusnuti, da tako kažemo, redove teksta. Etiam, nova reč, može da dođe na zadržici. Pro. Sada opet melizam. Pardon. Ipak je ovo posljedna reč, pro. I sada ćemo pustiti isto melizam do zadrice G, no. I na kraju će doći bis sa tačkom. E, sada možemo malo da sređujemo i same melizme, zapravo ligature, recimo to može da bude rešeno ovako. Pa onda ksus. Pa recimo e. Dalje ide am. Zapravo to će biti još mali produžetak sve do novog sloga. Pa ovdje imamo novi melizam. Do pro. Pardon. Prvo ide novi melizam, sada novog sloga no, ovdje ide novi melizam, i
Isto to možemo da uradimo i sa gornjim glasom. Si. Fi. Sus. E je melizam. Slovo ti. Ti am su blizu i ovdje je novi melizam. Prvo je novi melizam. Sve do no. To bi bila kompletna prezentacija izrade jednog dvoglasnog zadatka sa primjerom imitacije na dominanti i tonalnim odgovorom. Evo, još jednom ćemo čuti ceo zadatak. I to bi bilo to. Hvala na pažnji, prijatno.